Ćao svima, ja sam Milan s YouTube kanala Jasenštajn. Pre svega, hvala Igoru Balkantech što me pozvao da učestvujem. Velika mi je čas. I kao što vidite, ovo ovde je moj setup. I kao što ste mogli da vidite, gost za ovu epizodu je Milan sa kanala Jasenštajn, tako da hvala mu puno što je poslao svoj setup. Naravno, njegov kanal znate, ali stavit ću vam opet link ako slučajno ne znate. E sada, novosti za ovu epizodu i u buduće, novo dobro, konačno imamo sponzora, to je kompanija Nebo, ostavit ću vam njihove linkove dole. Oni se bave prodajom mrežne opreme, video nadzora, ali imaju i neke interesantne stvari za vaš setup, kao su LED trake, sijalice i slično. Tako da moći ćete sve to dole da vidite u linku. I šta znači ovo sponzorstvo? Pa znači da ćemo možda, probat ću posle nove godine da napravim malo drugačiji sistem, da glasate za najbolje setupa i onda najbolji setup meseca recimo dobije neku nagradu. Mislim da će to biti jako interesantno, tako da pišite u komentarima ako želite da napravimo tako neko takmičenje pa nagrade. Ja mislim da bi bilo zanimljivo. Tako da hvala puno kompaniji Nebo, naravno dole ćete imati sve njihove linkove i mi možemo polako da krenemo. I krenut ću ove epizode od Luke. Luka mi je već nekoliko puta slao svoj setup i tačno sam video kako ga ono unapredio i koliko se trudio i želeo sam da ga ubacim u ovu epizodu. Dakle, ima jako mali, da kažem, prostor sve ukupno, ali uspo je to jako lepo da sklopi. Ovde vidite da ima laptop setup sa JBL zvučnicima, međutim, sto mu je drveni, ali je on iskoristio belu traku i izlepio sto lepo i sad onako deluje dosta lepše. Ima sa strane napravio stalak i za slušalice, što je jako fino, vidimo LED osvetljenje svugde. Kada pogledate ovu sliku, vidite da mu je jedan deo stola za PC, drugi verovatno za učenje i neke druge stvari, što onako jako zgodno deluje kao setup, ima ono dve primene, tako da verujem da ono, iako je ono sveukupno mali prostor, on ga je, evo, možete da vidite i sami maksimalno iskoristio. Što se tiče nekog cable managementa, ovde možete da vidite da se potrudio da malo skloni te kablove. Sad ovde možda dole kad pogledate izgleda malo haotično, ali taj deo se ne vidi dole. Drugo, jako mi se sviđa što si kontrole za zvučnike stavio ovde ovako na ivicu stola i uvek su ti tu. Ostalo, Luka ima YouTube kanal i stavit ću vam link dole i naravno vi ako budete u nekoj epizodi, obavezno mi šaljite ako želite YouTube kanal, Instagram, bilo šta. Eto, to je, da kažem, moja neka mala nagrada što mogu ja vama da dam što učestvujete u ovom serijalu. Inače, Luka ima Lenovo IdeaPad, imamo i3 procesor, 4 GB RAM, GTX 920M, ostale detalje stavit ću vam dole, sve mi je on to jako lepo napisao i hvala puno Luki što je poslao svoj setup. Idemo dalje, sledeći je Nikola koji ima jedan jako jednostavan setup, vidimo da je napravio neku kombinaciju plave i crne i ono, bukvalno je, pa vidite, sve je uklopio. Čak mi pozadina na kompu onako Christmasy, ali ima plavih boja. Tako da vidite da je kućište, ima plavu notu, naravno tastatura, miš, slušalice i LED lampa koja je RGB, ali on naravno stavio u plavu boju. E sad, ono što mi se sviđa odmah na početku je jednostavnost setupa, dakle miš, tastatura, slušalice. E sad, ono što mi se sviđa što si uradio je što se tiče cable management, ovde možete da vidite kako je lepo spojio kablove, dakle svi su kablovi uvijeni, idu kao jedan snop na dole i evo dole potpuno čisto i naravno woofer ti je na podu, što je naravno za svaku pohvalu. Sada da vidimo šta mi je on napisao u svom tekst fajlu, a da, evo ga ovde je napisao da je naručio stalak za slušalice, ali još nije stigao. Tako da, eto i to što sam ja pričao, ispravit će, znači super. Grafičku koju ima je 7850 MSI-ova, naravno AMD. Imamo X4840 procesor, 8 GB RAM-a, Samsung je monitor 23 inča. Sve ostalo naravno u opisu i još jednom hvala puno Nikoli što je poslao svoj setup. Sljedeći je Uroš koji pa praktično ima ceo jedan gaming room. Dakle, ovo što vidite je njegov glavni setup, odnosno setup za PC i vidimo da je tu sve lepo sređeno. Zvučnici su kako treba, sateliti su svaki u svom uglu, imate stalak za slušalice, imamo crnu neku temu, dobra je čak i stolica, volim ove dugačke podloge za miša, da je ono, praktično stane vam i tastatura i miš na jednu podlogu, dosta zgodno to može da bude. E sad, ovaj drugi setup mu je, dakle, kao što vidite, TV, tu je Xbox One joystick, koji inače je kompatibilan sa PC-em, što je jako cool i onda on može praktično da igra PC kao konzolu na ovom TV-u,
ono, bukvalno sedne samo u drugu stolicu, uzme Xbox One joystick i igra igrice sa kompa na monitoru kao da ima konzolu, znači spojio je najbolje od dva sveta. E sada neke stvari koje mi je on napomenuo, LG 43 inča je ovaj TV, dakle Xbox One je joystick model iz 2016. i radi preko Bluetootha sa Windowsom 10, jedan od najboljih joysticka koji inače možete da koristite za Windows jer je stvarno dosta kompatibilno sa svim. Neke stvari od ovoga je kupio u Americi kada je bio, inače Uroš je iz Kosovske Mitrovice. Stavit ću njegove linkove za Instagram, Facebook i YouTube kanal koji kao treba još da pokrene, ali kaže da nije. I sve ostale periferije i ono što je on ovde prikazao. Tako da hvala puno još jednom Urošu, jako lep setup. Jedino da kažem mana ovog setupa što mi je poslao, malo tamnije slike pa se možda i ne vidi baš toliko koliko bi se bolje videlo da je na primjer slikano preko dana. Tako da gledajte da mi slikate preko dana, a recimo ako imate LED osvetljenje, taj deo gde želite da pokažete LED osvetljenje, to na primjer slikajte uveče. I pre nego što pređemo na Jasenštajna, imamo Luku. Luka ima jako cool setup, dakle kao što vidite i on je zalepio ove nalepnice. Ovo se inače koristi obično za automobile, ono da sakrijete rđu ili tako nešto, ili da vam ne rđa auto, ili ako počela boja da vam otpada ili tako nešto na auto, obično se lepe ove trake, odnosno folije, i onda kao zaštitite auto privremeno dok se ne odlučite da radite sređivanje, farbanje i tako dalje, ali jako dobro može da služi kad imate neki stari sto. Ja sam kupio novi sto, pa zato nisam to radio, inače da nisam kupovao novi sto, verovatno bi na starom radio upravo ovako nešto i stvarno deluje jako lepo ova karbon crna folija. Imamo crno-crvenu temu, imamo zakačene slušalice na zid, tako da eto ima stalak. A vidimo da je sve kablove spojio iz monitora i idu na dole. E sada lepše bi bilo kada bi mogao da ih napraviš da idu pravo, odnosno samo da se spuštaju ravno na dole, ovako zauzimaju više mesta kad idu na desno. Verovatno zato što ti je sa desne strane EPC, pa onda da bi bilo bliže da ti ide direktno. E sada kada gledate ovu drugu sliku, vidite koliko je u stvari jednostavan setup. Znači ovaj sto je bukvalno na zidu zakačen, monitor je zakačen na zidu, gore imamo par poster. Sve to deluje prilično jednostavno i lepo po meni. I vrlo jednostavan čist setup. Tastatura, miš, monitor, ništa i slušalice na zidu, to je to. Jedina greota, da kažem, je što je lepo kućište i što ima otvorenu stranu i to se ne vidi. Ali opet po meni vredno je toga da se ipak ne vidi kućište, a da gore bude sve ovako čisto i jednostavno. To se tiče komponenti koje Lazar ima, ima AMD Athlon X4 760K, 12 GB RAM-a, imamo R7 260 grafičku i BenQ GL2450 monitor. Tastatura naravno devastator. Tako da to je to, hvala što jednom Lazaru što je poslao svoj setup. A sada, Jasenštajn. I da, znam, očekivali ste sigurno tamo neki ogromni računar sa ogromnim monitorom, ultra widescreen. Ali evo, trenutno montiram sve na ovom laptopu. Tačnije, već dve godine montiram ovako samo na ovom malom laptopu. Nije baš praktično što se tiče sedenja, pošto sam dosta nakrivljen, ali radi posao i moglo bi se reći da ovaj laptop putuje svuda sa mnom. Super mi je pošto gde god da idem, da li sam ovde u svojoj sobi, da li sam u našem studiju ili sam ovaj negde na putovanju ili gde već, na akademiji, mogu da ponesem ovaj laptop sa sobom i da sve radim na njemu, što je dosta praktično. E sada, hajmo da počnemo od onoga što vas najviše zanima, a to je koje su specifikacije ovog laptopa ovde. Kao što vidite, ovo je Mac i da znam svi vi PC likovi ćete kažete ima Mac, nema pojma, sastavi svoj računar. Ali evo, ja volim da radim na Macu, ne kažem ništa da je loš PC, ne kažem da je bolji Mac, ali evo, ja volim da radim na Macu, pošto eto tako se osjećam, I don't know, safe. Evo, ovo je MacBook Pro, Retina screen od 15 inča i godište 2014. Ima samo dve godine, sad će napuniti 3. I eto, procesor mu je 2.5 GHz, Intel Core i7, memorija 16 GB, grafička Nvidia GeForce G3 750M 2048 MB. Tako da, eto, to su specifikacije ovog laptopa. Program koji koristim za montiranje Adobe Premiere CC 2015. Znam da postoji 2016. Ali evo, trenutno imam ovaj Premiere i sve radim u njemu. E sada i thumbnailove, thumbnailove uopšte ne koristim Photoshop za to, već sve radim unutar Premiera.
Da, sve radimo u Premiere-u, samo ne radim specijalne efekte, to dam Dexu da uradi tako neke vizualne efekte, ako ih imamo, ali redko ih imamo. Ali evo, sve se radi na ovom laptopu, u ovom programu tu. Znam da je mnogo jednostavnije praviti thumbnail u Photoshopu, ali ja volim da se mučim, obožavam da se mučim i sve radim u Premiere-u. Kao što vidite, ovdje imamo jedan klip koji treba da nam izađe sada za novu godinu, tako da evo imate prvi frame od tog klipa ovdje. Pored ovog laptopa imamo ispod njega Cooler Master koji sam dobio za svoj prošli rođendan od Uleta, Cileta, Milice i Atile, tako da hvala vam na tome. Pošto ovaj laptop zna i tekako da se zagreje prilikom rendera ili neke jače montaže, tako da priključimo njega i lijepo ga Cooler Master oladi. Oladi malo! E, sada, ono što je specifično jeste ovaj miš. Ovaj miš imam jedno 7 godina. Znači 7 godina montiram i svaki naš klip koji sam ja montirao je montiran preko ovog miša. I kao što vidite, skroz je izlizan. Ovo se ne vidi ni marka. Mislim da je Genius. I don't know, I suck at these things. A sve o svemu i dalje koristim ovaj najjednostavniji miš. Nije bežičan, nego ide lepo na kabel. I stavim ga na ovaj podmetač koji sam dobio na Vidkunu prošle godine 2015. Dobio sam ovaj YouTube podmetač. Jeste i on dosta izlizan, nije praktičan, ali eto, ja volim da se mučim. Obožavam da se mučim u montaži, ne radim sve onako što jednostavno, ne koristim tamo neki ogroman widescreen monitor, bar ne za sada. Dosta sam iskrivio leđa pošto sedim ovako na kuhinskim stolicama, iako u studiju imam svoju malo udobniju stolicu. Ali budući da sad tamo radim neke cevi, non stop nešto zuj, lakše mi je da montiram eto i svoje sobe. E sada, ono što savjetujem svakom montažeru i svakoj osobi koja nešto radi na kompjuteru, jeste da ima backup. Znači ne samo backup, nego backup od backupa. Pošto mi se gomilo puta dešavalo da sam slučajno obrisao neki svoj fajl, da mi zapravo još uvek treba i onda ga više nisam imao nigde. Ili mi se desilo da nemam dovoljno mesta pa nešto moram da obrišem. Ili mi se desilo da hoću neki fajl da sačuvam da imam tamo za neku godinu. Ali opet, eto, nema mesta gde da stavim. Tako da imam ovaj svoj tracent od 1 terabajt gdje držim sve svoje backup fajlove. Znači sve što trenutno imam na laptopu stavim i na ovaj tracent. Za svaki slučaj da imam backup, pošto nikad ne znaš kada će ti pukne ko Samsung Note 7. E sad imam i ovaj, ja zovem Motherload. Motherload. Zovem ovaj ovdje Big Boy od 3 terabajta gdje držim sve na njemu. Znači sve što, svaki klip koji nismo završili ili svaku neku bonus scenu koju imamo, a nismo objavili na YouTube-u, nego ćemo gledati možda kasnije, objavimo. Ili, na primjer, filmove koje smo snimali, sve se nalazi na njemu. Znači, ovo je backup od backupa. E sada, za svaki slučaj imam još jedan backup. Sve sam sačuvao na mom rezervnom računaru, možda ste ga videli na onom iMacu. Sve je i tamo sačuvano, sve što je ovdje, a da je bitno, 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 je sačuvano i na tom kompjuteru, u slučaju da, recimo, ja možda nosim sve ove tri stvari sa sobom i da li mi neko krade tašnu, zaboravim tašnu, padne mi pod auto. Znači uvek imam backup od backupa, pošto sam gomilu puta imao dnevni slom. Imao sam dnevni slom kad mi se nešto slučajno obrisalo. Koristim inače najobičnije slušalice, za telefon koristim slušalice kada montiram klipove i imam nekog u okolini. I eto, tu je moj setup, jeste da nemam koji kakve džidžamidže oko njega, nemam profesionalni miš, vamo tamo. Ali eto, ja volim ovaj setup pošto je moj setup i mislim da treba svi budete ponosni svojim setupom da koristite maksimalno što možete iz njega. Jer to je suština pravog setupa, da znate kako da upotrebite njegov pun potencijal. I eto, to je to. Uživajte, Kiki Smiling Buraz i čao! Ja, drugari, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Kao što sam rekao, pišite u komentarima da li želite da napravimo taj koncept, da imamo neki top setup meseca pa da mu udelimo neku nagradu. Pa ću ja onda da smislim za vreme ovih praznika te koncepti i onda ćemo konačno u nekoj narednih epizoda moći to da ostvarimo. Tako da hvala puno Milanu, hvala puno kompaniji Nebo i hvala puno vama što ste gledali. Ako vam se dopala ova epizoda, obavezno lupite like i vidimo se u sljedećem klipu.